Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo da razgovaramo o ulaganju u poljoprivredu. Ako ste pratili vesti ovih dana, tu je i najave da će biti 62 milijarde dinara uloženo u podsticaj u poljoprivredi, a nešto više o tome će nam reći moja gošća večeras, Jelena Blagojević, državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede. Jelena, dobroveče, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, vi ste ekonomista po zanimanju, imali ste iskustvo u državnoj upravi i meni je zanimljivo da se žena opredeli za oblast poljoprivrede. Evo, rekli ste mi pre emisije da je to vama ovako jako interesantno, pa evo da objasnimo. Jeste, vrlo, vrlo interesantno, imajući u vidu da žene nisu toliko vidljive u poljoprivredi, a verujte mi da mogu slobodno da kažem da nose ta poljoprivredna gazdinstva i domaćinstva. One zaista predano i vredno rade, brinu o svoje deci, obavljaju teške poljoprivredne poslove, a u Srbiji samo 12% žena su nosioci poljoprivrednog gazdinstva. U Evropi je taj broj nešto veći, on iznosi nekih 29%, ali to je i dalje nedovoljno. Tako da tu smo da radimo, da podižemo, da ekonomski osnažimo žene da budu vidljivije i da prosto taj njihov rad na neki način dobije svoju nagradu. Mi imamo razne konkurse i subvencije gde žene i mladi kao vrlo važne poljoprivredne grupe na tim konkursima nose i određeni broj dodatnih poena. Tako da, eto, tu smo da ih postičemo i ekonomski osnažimo kako bi naša poljoprivreda se i u tom pravcu razvijala. E, kada kažemo ekonomski osnažimo, mislim da je to negde najbitnije. Na koji način i kako to u praksi izgleda kada vi odete i kada razgovarate na terenu sa njima? Kako ide konkretna pomoć? Evo, sada ću vam reći, kada zaista za ovih godinu dana koliko se nalazim u Ministarstvu poljoprivrede, obišla sam zaista veliki broj sela i razgovarala sa vrednim ljudima, naravno, i sa našim vrednim ženama. Najvažnije je da ih informišete. Moram da se osvrnem i prosto i na koncept sela koji zahteva zaista konstantnu podršku i ulaganje i infrastrukturu, sadržaj i prosto na svemu tome radimo zajedno. Kada su žene u pitanju, moram da kažem i mladi, najvažnije je da ih informišete, da prosto ljudi dobiju konkretnu informaciju, a isto tako da im finansijski pomognete. Mi smo, na primjer, u Ministarstvu poljoprivrede poslednjih par godina imali start-upove za mlade i to očekujemo da će biti i sledeće godine, gde smo sa prvobitnih 700 zahteva podigli na 5.500, gde su, na primjer, mladi u poljoprivredi koji žele da se bave agrarom dobijali i do 1.500.000 za početak posla. Znate, to je zaista 12.000 evra, veoma značajna suma. Mogli su da kupe apsolutno sve što žele za taj novac. Da li žele da ulože u stočarski fond, da li žele da razvijaju etnoturizam ako su žene u pitanju koje se uglavnom okreću ruralnom turizmu. Apsolutno je to bilo na raspolaganju. Takođe, imamo i subvencije koje dajemo kroz IPARD i kroz, naravno, nacionalne mere. To ćemo i objasniti. Da, to ćete objasniti, ali apropo žena, vezano za ruralni turizam. Upravo sada je u toku poziv i kroz IPARD, to je mera 7 za razvoj seoskog i ruralnog turizma i on je otvoren do 17. decembra ove godine. Tako da i ovom prilikom zaista pozivam žene da se jave i naravno sve druge građane u što većem broju. Sad, koliko je teško ženama da uzmu, tako kažem, život u svoje ruke i da krenu da rade nešto na selu, s obzirom na to da je vekovima to bilo tako, da je muškarac bio u stvari ovaj glavni i da je sav novac u stvari bio kod njega. Teško je. Zaista, kao i gazdinstvo. Zaista, mi živimo u jednoj patrijarhalnoj sredini, tradicionalnoj, i prosto moramo da razbijamo te stereotipe. Malo pre sam rekla, 12% samo žena su nosioci poljoprivrednog gazdinstva. Trudimo se zaista na sve načine da ih osnažimo, da ih uputimo, da ih informišemo, prosto da se obrazuju što više kako bi se zauzele za sebe. Jer zaista smatram da one imaju ključnu ulogu u tim seoskim domaćinstvima. Mi smo prošlog meseca, ne znam da li znate, obeležili Međunarodni dan žena sa sela.
jednom divnom manifestacijom. Eto, to je takođe jedan korak ka priznavanju njihove uloge. Eto, oni imaju sada svoj dan koji se obeležava. Od 2008. je taj dan se obeležava u svetu. Eto, mi smo počeli da ga obeležavamo poslednjih par godina. Ove godine smo zaista imali jednu jako lepu manifestaciju koja se održala u Beogradu na vodi. Bilo je dosta udruženja, 15 sigurno, ako ne i više, gde su žene mogle da prikažu sve to što rade. Da li je to pustovanje, da li je u pitanju etnohrana, apsolutno sve što je vezano za ruralni turizam. E sad, da li je više mlađe ženske populacije ili starije na selima? S obzirom na to da znamo da su sela opustošena poslednjih godina, prosto tako je, takav je trend. Vi radite naravno tome da se ljudi vrate. Pohvalno je što se mladi vraćaju, recimo. To je interesantno, o tome ćemo isto pričati, ali zanima me kada je reč o ženama, da li ima više starijih ili mlađih? Pa moram da kažem da. Činjenica je da ima više starijih, ali s tendencijom da se i mlađi ljudi i mlađe žene vraćaju. Pitam vas to prosto da vidim da li se dešava nešto, da li žene dolaze. Dolaze. Ima dosta muškaraca, dolaze. Ali žene neće da idu na selo. Dolaze. I moram da vam kažem, ova pandemija koja nas je zadesila, s te strane je dosta i povukla žene da se okrenu tim nekim tradicionalnim zanatima, da se malo vrate svojim korenima. I zdraviji život. I zdraviji život, mala organska proizvodnja, a i prosto trenutak je bio takav da su imale malo možda i više vremena, pa da i da obiđu i vikendice neke svoje, žive u gradu, ali imaju na selu neke vikendice, tako da i tu imamo tendenciju povraćaja žena u seosko domaćinstvo. Kada govorimo o ulaganju u poljoprivredu, pomenuli ste stočarski fond. E sad, stočarstvo jeste bila grana poljoprivrede koja je najviše pretrpela štete. Sad, da li je tu bolja situacija u ovom trenutku? I da kažemo nešto i o poljoprivrednoj mehanizaciji, jako bitna tema jer je bila zastarela dugo. Evo i predsjednik Vučić je najavio tako i subvencije za traktore. To je nešto ovog leta najavljeno. Čini mi se. Da kažemo to, da kažemo u okviru jednog pitanja. Što se tiče stočarstva, mi zaista najviše sredstava koje se tiču subvencija odlazi na stočarstvo. Prosto kako bi se taj stočni fond poboljšao. Što se tiče zemljišta, stočari mogu da uzmu zemlju u zakup dugoročno, na 10 godina, po povoljnijim tržišnim uslovima. Što se tiče mehanizacije, mi radimo projekat sa Svetskom bankom, popularno nazvan 50-40-10. 50% je grant, 40% je kredit od poslovne banke i 10% je učešće. Mi smo imali prvi poziv i do sada, moram konkretno kada je mehanizacija u pitanju, izdali 869 rešenja za traktore. Znači, ako je traktor koštao 20.000 eura, 10.000 ste dobili od države, ostatak ste uzeli od poslovne banke i 10% je bilo samo učešće. Mi očekujemo da ćemo objaviti vrlo brzo i poziv takođe još jedan, a tiče se ratara, takođe vidjet ćemo još šta je. Oni mogu da se informišu kod vas, pretpostavljam, na sajtu, ali reći ćemo na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Uprave za agrarna plaćanja takođe, gde su svi naši pravilnici, javni pozivi, konkursi, sve se to nalazi na jednom mestu. A koliko ljudi na selu su elektronski pismeni pa da mogu sami da apliciraju? Evo, rekli ste da je i to jedan od zadataka da se tako oni informišu. Mislim da ta neinformisanost dosta doprinela da... Jeste, mi radimo zaista dosta na tome i mi imamo i naše poljoprivredne stručne službe koje pokrivaju celu teritoriju Srbije. Da čak i oni ljudi koji nemaju mogućnost, mislim, mi sada zaista zadnjih nekoliko godina taj internet i sistem telekomunikacije pokrio je celu teritoriju Srbije i vi sada nemate... U nekim selima malo je i problem sa signalom, ali... Hoću da vam kažem da ubrzano se radi na tome. I u principu 90% stanovništva apsolutno ima normalan protok i normalan pristup internetu. Ali čak i oni stariji ljudi kojima je možda to teže da prihvate te nove tehnologije i pametne telefone, mi imamo stručne službe za sve građane, poljoprivredne stručne službe, gde građani mogu da dođu, da se informišu, da im kolege iz poljoprivrednih stručnih službi pokažu, objasne, pa čak i napišu zahtev, srede dokumentaciju znači, kako bi tako. Apsolutno. I kada se podnese zahtev, čak i ukoliko nešto nedostaje u tom zahtevu,
mi onda tražimo dopunu, dobijemo dopunu i apsolutno svi dobiju subvencije koji podnesu validan ispravan zahtev. Evo, kad ste pomenuli, samo ću da se vratim na malo pređašnje pitanje, zakup zemlje u vezi sa stočarstvom, kada smo tu temu dotakli. Kako se dolazi do toga, recimo kako se informišu i apsolutno, kako apliciraju? Sve je na sajtu Ministarstva poljoprivrede i kod poljoprivrednih stručnih službi. To su sve informacije koje su javno dostupne. Evo, rekli smo na početku, budžet je 62 milijarde dinara u 2022. To je lepa vest, s obzirom na to da je to nekih 17,2% tako veći nego u prethodnoj godini. Pa ne, prošle godine je on iznosio 52 milijarde. Uh-huh. 52 milijarde, ove godine iznosi 62 milijarde. Uh-huh. Ali moram da vam kažem da je 2010. on iznosio 19 milijardi. I u tome vidite razliku uopšte u načinu kako ova vlast vodi poljoprivrednu politiku i mi kao koalicioni partneri apsolutno učestvujemo i dajemo svoj doprinos, jer to je... Da, najmanje je ulagano, kada govorimo o periodu pre 2012. godine, upravo u poljoprivredu. Poljoprivredu, tako. Da, poljoprivreda i kultura su, recimo, ove najviše, da, čini mi se, stradali. Tako da, a od ovih, da, to sam želela da vam kažem, od 62 milijarde, 50 milijardi ide na subvencije. Čiste subvencije, naravno ima tu još dosta drugih projekata. Što dalje ali, znači da će sela tako konačno oživjeti. Tako je, ali 50 milijardi ide za subvencije. Mislim, to je zaista rekordna cifra. Mm-hmm. Mi smo prezadovoljni i veoma smo zahvalni i predsjedniku Aleksandru Vučiću i premijerki i ministru financija i Marijanu Rističeviću kao predsjedniku Odbora za poljoprivredu u Narodnoj skupštini Srbije, koji imaju razumevanje za razvoj sektora agrara. Poljoprivreda ima tri zakona. O tome smo isto razgovarali pre emisije. Ja iskreno nisam znala za ovaj treći, to ste mi vi informisali. Dakle, zakon o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda koji doprinosi jačanju sektora poljoprivrede. Yes. Ja sam rekla sve. Da, zakon o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda, priča. On doprinosi prosto jačanju, jer mi imamo dva zakona. Zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju i zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju, koji je upravo sada pretrpeo izmene i nalazi se u skupštinskoj proceduri, čeka svoje usvajanje. Tako da, to je treći zakon koji je donet, jer ova dva zakona nisu pokrivala to uređenje tržišta poljoprivrednih proizvoda. Šta je svrha, znači, ovog trećeg i kako će se primjenjivati? Počinje da se primenjuje od 1. januara. Od 1. januara, ja tako je, 2022. godine. I on će imati svoje mehanizme da reguliše prosto ako dođe do drastičnog skoka cena ili pada cena, prosto nećemo se više oslanjati isključivo na Republičku direkciju za robne rezerve, nego taj zakon će doneti mehanizme kojima će on moći to da sve reguliše. Takođe, uvešće se i red u otkupu. Prosto više, ko želi da otkupljuje poljoprivredne proizvode, moraće da se registruje i moraće da da garanciju ili depozit kako bi osigurao tog poljoprivrednog proizvođača, a ne više, što ministar Nedimović zna da kaže, varili su poljoprivrednike na blatobranima, što je zaista živa istina. Ovako to više neće biti moguće. Ono što je isto interesantno, uvodi se i softversko rješenje e-agrar, to je nešto na što se ovako dugo čekalo i jedan od ciljeva jeste i upravo odobravanje tih IPARD posticaja, što smo pomenuli malo pre, pa evo da kažemo nešto više o tome kada kreće cijela ta priča. Evo, to je upravo ovaj zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju koji je sada pretrpeo izmene. Te izmene se odnose na korisnici IPARD programa će sada imati mogućnost da dobiju 50% avansno od odobrene IPARD investicije. To je, na primjer, veoma važno. Oni neće kao do sada morati da čekaju da kompletnu investiciju završe kako bi povukli sredstva i to im se isplatilo. Sada će moći da dobiju 50% avansno. To će isto dosta doprineti apsorciji sredstava Evropske unije. Takođe, jedna od izmena je i rok u kojem mora da se odluči po zakonu. On ne može biti kraći od 8 dana, a ne može da bude duži od 20 dana.
Takođe, tim zakonom se uvodi i e-agra. To je jedno softversko rešenje gde će sada biti potpuno sve elektronski. I vi, uvodi se i registar poljoprivrednih gazdinstava. Tako je. Znači, sve će to, to će biti jedna elektronska baza u kojoj ćete vi moći da vršite upis, brisanje, izmene, apsolutno sve što je neophodno. A e-agra će stupiti, početi da se primenjuje u stvari od 1. jula 2022. godine. Dakle, sve što zanima ljude koji hoće da se bave poljoprivredom i one koji su već na selu, nalazi se upravo kod vas na sajtu, a tu može da se vidi tako i ovo softversko rješenje, to će biti link, pretpostavljam, ka tome. Jeste, na vašem, i mi ćemo da radimo i obuke naše poljoprivredne stručne službe i mi, ja zajedno sa svojim kolegama i naravno ministar na čelu, mi ćemo zaista obići što više sela i gazdinstava i dati zaista svoj maksimum da ih uputimo i da im olakšamo čitav taj proces, ali ključno će biti poljoprivredne stručne službe koje će zaista pomagati našim poljoprivrednicima i građanima da što pre savladaju i to neće biti nikakav problem. Vi kao državni sekretar svakako obilazite ljude na selu i šta je ovako najviše nešto što ih pogađa, što vam traže da rešite? Pretpostavljam da je reč o poslu, o ovim posticajima. Kad kažem poslu, mislim, to je njima posao zapravo. Kako mogu da dođu do nekih olakšica? Tako je. Do olakšica i načina prosto na koji mogu da apliciraju. Ali zaista svi smo na terenu i trudimo se maksimalno koliko možemo u tom smislu da olakšamo. I moram da vam kažem, mnogo je važna ta interakcija sa poljoprivrednicima. Jer vi pišete zakone, pišete propise i to je u redu. Uključujete i njih, naravno, u celu tu ali priču. Ali upravo to, ta komunikacija sa njima gde vi vidite na terenu, oni vam kažu konkretno koji je problem i onda vi lakše možete da razumete njihove probleme i da onda sve to implementirate, to jest da inkorporirate u propise, u zakone kako bi to bilo primenljivo za te ljude koji koriste. Tako je. Kada govorimo o izvozu poljoprivrednih prehrambenih proizvoda, to je jako bitno i tu je šansa Srbije. Ruska federacija i dalje ostaje tako najzanimljivije tržište. 480 miliona dolara i u 2020. je ostvareno. To je stvarno impozantno. Jeste, ozbiljan broj. Nama su zaista glavni partneri Evropska unija i zemlje CEFTA, bez daljnjeg. Mislim, prosto sa njima. Ali mi smo otvorili nova tržišta. Sa Kinom i sa Ruskom federacijom, to tržište je, mogu slobodno da kažem, i razrađeno. Ali mi sarađujemo i sa Kinom i otvaramo novo tržište, evo, arapske zemlje takođe. Indonezija, Vijetnam, mislim, zaista trudimo se da što više tržišta otvorimo, jer to je naravno dobro za naše poljoprivrednike. Moram da vam kažem da smo mi u protekloj godini, koja je zaista bila jedna od najtežih za čovečanstvo, prosto u ovom veku susreli smo se sa pandemijom koja i dalje traje. Mi smo imali izvoz od 4,2 milijarde dolara poljoprivrednih proizvoda. Takođe, Srbija je bila jedna od retkih zemalja koja nije osetila nestašicu hrane. Posle ne može ni reći da je poljoprivreda pretrpela neku veću štetu, da kažem, apokaliptičnu. Mislim, sve je bilo ugroženo prosto zbog cele priče. Tako je, ali hoću da vam kažem koliko je u stvari poljoprivreda u Srbiji važna, zaista stub srpske ekonomije. I zato smo veoma zahvalni na razumevanju i na ovom budžetu koji nam je dodeljen za sledeću godinu. Ali moram takođe da vam kažem da i to ne bi bilo moguće da nismo ostvarili rast od 7%, koji je bio preduslov za sve ostalo. Znači, da bi vi dobili subvencije, morali ste da ostvarite određene preduslove. Tako da, što se tiče sektora agrara, mi zaista velike nade polažemo i to je zaista jeste sektor u koji je potrebno ulagati i potrebna je puna posvećenost, primjena novih tehnologija, ali kada sve to saberete, vi dobijete da je on vrlo unosan i isplatljiv, što je prošla godina i pokazala, kao što će pokazati i ova 2021. Naravno, da bi sela konačno oživela, potrebno je rešiti infrastrukturu, ulagati prosto infrastrukturne projekte, puteve, ukoliko je potrebno. Pa imate li neke planove u tom smislu? Apsolutno. Pa vi vidite da je Srbija zaista jedno veliko gradilište. Mislim, gde god se okrenete, rade se putevi, grade se fabrike, grade se bolnice. Zaista ovo ali nikad... su nekako sela uvijek bila skrajnuta i škole su ali, u jako lošem stanju ali, u selima. Jeste, slažem se da su bila skrajnuta, ali to se zaista
menja zadnjih nekoliko godina i tek će se menjati. Mi ulažemo u infrastrukturu što je zaista prosto vidljivo golim okom. To su činjenice i to dosta doprinosi i ovom razvoju poljoprivrede. Da nije toga, ne bi prosto bilo moguće ni poljoprivreda da se razvija na ovaj način. Takođe ćemo imati kroz IPAR 3 program koji čeka svoje usvajanje. Očekujemo primjenu od sledeće godine meru 6, to je ulaganje u javnu infrastrukturu, gde će korisnici biti lokalne samouprave i imaće povraćaj sredstava u iznosu od 100%. Znači, da li im je potrebna kanalizacija, da li im je potreban put, da li je rasveta u pitanju. Znači, sve što je vezano za infrastrukturu, moći će da povuku sredstva u vrednosti od 100% investicije. Nismo pomenuli seoski turizam, to isto je jako zanimljiva tema. Da li će biti nekih tu? Mi smo upravo završili projekat, konkurs koji smo imali kroz nacionalne mere, ali je u toku kroz IPAR 2 program, mera 7, razvoj seoskog turizma, i taj konkurs je otvoren do 17. decembra. Tako da pozivamo građane da se jave. I evo za kraj ću samo da vas pitam o planovima za 2022. S obzirom na to kakav je budžet, mi smo već i rekli na čemu ćete vi raditi, ali šta je ono što će od 1. januara ovako biti primarno i na čemu vi sada trenutno radite? Pa trenutno radimo upravo to na pripremi poziva koje će ići. Biće zaista dosta konkursa za stočare, za ratare, za sve što želite u poljoprivredi. Takođe nastavljamo projekat 50-40-10, tu će takođe ići novi poziv. Što se tiče mehanizacije takođe u sledećoj godini, tako da zaista imat ćemo dosta posla kada je poljoprivreda u pitanju. Naravno, seoski turizam, jačanje žena u poljoprivredi i njihovo osnaživanje, tako da zaista... I motivacija da se vrate. Tako je. Mi smo pomenuli mlade, to je isto jako zanimljiva tema, decu na selu. Da li ćete raditi na pređenju njihovog položaja, pošto je njima potrebna pomoć kada je reč o obrazovanju najpre. A evo, rekao smo i škole su obnovljene. Bile su u jako lošem stanju. Naravno, ne može se sve preko noći rešiti, ali da li ćete nešto i u tom smislu raditi kad su deca? Pa kada su deca u pitanju, kažem i eto, kroz prosto saradnju sa ženama koje su nosioci tog seoskog domaćinstva, kroz saradnju sa njima, pa radit ćemo neke radionice i vidjet ćemo još prosto koje će to aktivnosti biti kada su deca u pitanju, ali to je više drugi resor, nije resor poljoprivrede, ali zaista mi dajemo maksimalno svoj doprinos i kada je to u pitanju i vrlo smo radi da se uključimo u svaku akciju koju Ministarstvo prosvete pokrene. Hvala puno na ovim korisnim informacijama. Ono što je bitno, dakle, da građani znaju da se jave kod vas, znači vi ste dostupni. Apsolutno. 24 časa za građane, ukoliko je potrebno. I sve što je potrebno od ovih informacija za posticaje nalazi se na sajtu. Tako je. Još jednom da kažemo. Hvala puno još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.